Milan Milošević je ušao na imanje kako bi sa zadrugarima pretresao najaktuelnije teme u Beloj kući. Zadrugari su komentarisali turbulentan odnos Tare Simov i Nenada Aleksića Ša. Došla do svađe između bivšeg ljubavnog para kada je reper spomenuo Tarinog druga iz Grčke za koga on smatra da je spavao sa njom. Krenule su uvrede, a onda je ona skočila preko stola i nasrnula na njega. Ko ćeš da pričam istinu, ne cepaj mi stvari, klošarko jedna, sve ću da kažem. Za ovo ovde ide istina, prava Tara Simov, prevarant. Pričaj kako baraš ljude za one kućiće, stigla je tvoja istina, rekao je Ša. Tara je više puta udarila Ša, a on je tražio da bude kažnjena mesečnim honorarom. Produkcija je zamaglila program kako nasilne scene ne bi bile emitovane. Obezbeđenje je uletalo u kuću kako bi sprečilo još veći haos.